E, ljubavi. Iskrslo mi nešto hitno. Izvini. Jo, ti sa ženom. E, pozdrav je mnogo. Kako bi bilo lepo da sad odemo na nas dvoje nasamo. Na dva, tri dana. Da se opustimo. Tražila te devojka. I šta je rekla? A, rekla je da se ne javnaš više, da će da te uništi, da će da kaže tvoj ženi sve.